Lepote ribolova. Na njemu je, na njemu je. Oho, evo ga. Vanjika. Moja drilčina, druže! Pozdrav svima, evo novo pecanje. Izašli smo na kanalček, opet full sastav. Pecamo tostolobika i varalicu. Evo, sad je počelo da sviće. Tako da ćemo početi sa varalicom nekog smućka i onda nastavljamo s tostolobikom kad izađe sunce. Tehnoplankton, klasika. Pa ćemo da imamo ništa, evo. Razmontiramo štap i krećemo s pecanjem. Krećemo s varalicom. Da vidimo da ćemo uspjeti nekog smućka prevariti. Vanjika, ima nešto. Što je bilo? Brate, otkačilo, nisam vidio šta je. Bukvalno sam izgledao. Nisi vidio šta je? E, pošto smo skontali da od varalice nema ništa, Vanjika ima spadanje, kumara ima spadanje. Sad smo se vratili na mesto, tako da ćemo namamčiti lijepo tehnoplankton i pecamo šunkicu. Ćoba ima neke udarce. Na njemu je, na njemu je. Oho, evo ga. Vanjika! Moj gledaj. Jebote, ode. Nemoj pričat. Jebim ti, ode. Šta je ovo bilo? Znaš ti kako je, nisi čuo drilo. Ti si čuo, ne? A, pa možda se čulo i na kameri. Treba sam bliže stat. A nije tu sudice? Tu sudice. Jeko je, ej, ali polomio ti je ovaj. Čekaj, izvuklo se. Izvuklo se. Izvuklo se. Ali, pošto je otišao, znači pukla udica. Ne, nego pukla struna. Pa da, struna pukla. Ja nemam udice. Znači, haos. Bila je riba. I to ogromno. Treba makaze. Ja, ne mogu ga. Ajmo naši. Otišao pampur, otišao pampur. Evo ga, evo ga, evo ga. Evo ga. Imaš je? Ćoba Meriget. Evo ga. Vuče jako. Dobro, dobro. Oho. Evo ga ran, evo ga ran. Nemu da dode, Benji. Ajde, di je šunkica? Oj, oj, evo ga, evo ga bre, evo ga bre, evo ga. U, a me deknu u glavu. Idemo, Benji majstore. Ćoba. Šta?
evo je šunka. Ista ko ja. To je to. Evo je šunka. Pa nemoj tako. Ovo je dobio iznutra udice. Opa. To je to. Zmerimo šunkicu. 47. To da. Opa. I to to. 47. 47, pa da. Kilo je 640. Evo ga. To je to. A ja ću slikat? Ajde. Menjamo mamce. Tehnoplankton. Belica bila zakačena. To meni džaga. Dobro. Evo, imali smo jedan strahovit promašaj. To je skidanje. I evo, pala je prva šunkica. Kada lagana, idemo dalje. Dobre. Sad skontali smo da ipak treba dalje zabacit. Vanjik je udarilo baš na najdalji. A i jedan matur i peca lijevo od nas. Vanjik je opio nešto. Evo, 7:12 je, sad smo premamčili. Tako da ovo je druga tura. Drugu turu smo stavili, sad čekamo. Jedno satićeg ćemo opet menjati. Svi smo promenili lijepo. Evo, Vanjika je s desne strane, to ste vidjeli akciju. Ćobales. Kumara su s lijeve strane. Kumara ne odustaje. Varalica. I otiće ti futrola. Fox. Bato. Da, da. Tu je lijepo stavljeno na rot pod. Ajmo naši. Šunka, šunka! Nema pampura, nema pampura! Evo ga! Imaš je? To je to, jače vuče. To je to, Benji, nemoj mu dati da ode. Au, Benji ka nas čupa. Ovaj vuče, idemo! To, Benji ka. Nikoliko se stavio štap, jebote. Pa dobro, daj. Zavuci ga vamo, idemo. Šunka, šunka, šunka. Odmah će da uletet. Sad će oni selit vamo, garant. Kako si ga skonto, brat, se izgleda baš ovdje boli. Samo daj da ispliva da ga vidimo. Lepši, lepši, ima ovaj preko dve. Ima sigurno. Majster. Na feeder, a? A malo pre si komentari sa kako se ne bori. Dobar je. Dobro, ovo je možda sivi, što kaže. Ohoho. Ide drill check. Aha, zategni ti malo košticu. Koliko snagi imaš, čoveč. Evo ga, evo ga, dole, to je to, udahne. Možeš da malo na kevicu. Dođi malo bliže vodi pa.
sad sam malo na diso. Nećemo ti. Pazit će oba. Moraš ga izdini čovječan. Moraš ga izdini Merelevo, kako da guvati. Ne boj se. E, sad i ovi glasi. Da, da. Kao, beži. Skini su majicu, sad se skini majicu. Moraš ga izdini čovječan. To onda valja. To, da se nadiše majstor. Kume su ostali pampuri na broju. Šta je maturci danas ništa, a? Oho. A, za dlaku, za dlaku. Pazi ti ono iz kola koje je to posmatranje. Nije stvar u tome što on vidi jebi ga, nego da Džika nije sinkronizovan sa mnom. Nije gledao da sam ga... Aj sad, a ne moš sad jebi ga. Pa ne moš kada je dole. Aha. Ali ne daj mu da si ilazi dole. Digni ga malo. Ne idem. Ova tema uke, sad ga vuče. To je to, bravo, upoj. Nije? Nije upoj. Leđa se ga zavolim. Pusti ove. Ajde. Pa on njega pusti. Treba da uprljaš sa njim, ne on s tobom, jebog ti. Ja ne znam kako da mu objasnim. Aha. To je to, bravo, bravo. Malo umoriti jebog. Bravo. Nije uža nedovno. Nije? Nije. Opa! Prase! Uuu, ali je lep. Otvorio se mere da je. Uuu, ali je lep, bro. Ni ipak je bili. Dobar si. O, se zaklo, fino. I to isto se zaklo ko prošli. Za gornju. Ove ulice su bomba. Ako si primetio, svi skoro na gornju. Evo ga. Evo ti. Kompenzuj. Čekaj, ajde daj, Benji, kida. Tri, 100-200. Dve i po, ja mislim da ima. Nije, možda je, ja mislim, malo manje od tri, ali dobar je lijep. Benji, ili uđi u kadar ili izađi skroz. Tako, brate. Ovo će biti revijalne fotke, vidjet ćete. Bome, lijep to stolobik. Dikčina. Što vidimo. 57. Kažem ti, bit će 3. 3. 3 i 100. A da vidimo težinu. Kaže Ćale 3 i 100, ja mislim da je malo. 3 i 100. Pa, tu je oko 3 realno. Ponosan. Evo ispod 3 je. 2.90, kažem ja, opa, dobar je, evo, kaže vaga 2.90, dobar je. Šta su ovo sad? Dobar je. Opa, krme, brkme, ajde. Idemo i treće momčenje, prošlo je sat vremena. Kad smo prošli put stavili tablete. A, to je to. Naravno. E, ovakav ti je, ovakav ti je dubina bila? Već. Još. Ajde, nemoj se. Ovolka ti je bila? To. Što pričaš? Če? Malo zeznuto. Oho. Znači kaže vanjika veća dubina. Znači ćemo ga i poslušat. Stavio sam isto tako veliku dubinu. Znači na desni je malo manja. Malo za duplo. Ovdje smo sastavili na srednje isto kao vanjika, što ima
I sad ćemo treći još lijepo da promenimo. To je to. Da vidimo da li ipak na dubini bik. Evo, vanjika opet neko šumpica. Evo, imali smo udarce sa stalobika. Može li jeste na njemu... Šta, podvuku ga bio ili šta? Ne, nosio ga. Nosio ga. Možda li na njemu. Evo, vraća se nazad. Aha, doma je. Čekaj ga. Čekaj ga. Podvučujemo ga. Tamo je. Aha, evo ide ka nama. Nosi ga. Na njemu je. Kontra. Ima? Ništa, a? Luftik. Pa vidio si da ga je nosio. Dobro, nema veze, nema štoki. Evo ga, terpa. Tako je. Zato ti kažem, ako on nosi levo, desno, to je već na njemu jedi ga. E, terpani su. Dobro da si sad čekao progu, to bi do guzice. Bravo, Vanjika. Bravo. Terpos. Napadaju nas terpani. Na njemu je to. Nosi ga, na njemu je. Kontra, nemoj do guzice, do progute. Jeste, a? Nije trekao kao ovo malo. Sivojnska kontra, možda si mu išu. Ne, evo, uvrće se. Ujepo, osjećam ga. Aj. Kume, ubiće nas terpani. Nije terpan. A da. Šta je ovo? Ovo je belica. Nije terpan, je bot. Šta je zakače? Belicu. Belica. Daj. Evo, kume je dobio. Nema se. Kume dobio ribu. Čekaj, tu će stati. O, nije dobar. Ima oko 2 kila. Kila i 6, ajde. Samo ti navuci. Sad ga zaokreni. Ne da se. Nemoj silit, kume. Sad čekat ću ja. Čuješ? Još moramo... Po pesu. Do tvrdomu i oko. Pazi, lepo povati. Ovi ljudi prilite s tobom. Ovo je kila i... Evo još jedna šunkica. Evo tu je Danil. Hej, preko ovog je. Aco, tamo je Danil. Otiš, nije, tu je. Daj, tamo je Danil. Ovo je malo veće. Mislim da jeste. U veći. Ako ja ne upadnem ovo da neće ikad. Možeš? Evo još jedna šunkica. Dođi. Kčici.
Dođe k čici. Evo još jedna šunkica. Još zaostajemo. Još zaostajemo, kume. Još zaostajemo. Pa zašto je onaj veći? Ima bazu. Ajde. Ajde. Ono je mrdaj. Dve i 40. Maša, da druze već. Evo šunka. Evo šunka. Tamo je, tamo je. Jeste? Bravo, kumara. Evo je još jedna. Vratili se mlade nade. I odmah udara. Koliko ga stare. Ne stare me, druže, nego kvalitete. Šta je ovo? Pa di je? A, ovo je neka mala šunkica. Ima veze, santimetre gledate. Ej, meredo. Pa di je? Pa jebote. Jebote li ovog testolobik? Jeste, jeste, ali mali. Nije jebote. Tolstolobik je. Mali, ali za vojstvo. Ja ću još jedno gropiti. Ne znam vojstvo. I kumora će da ropim. Sam kumora polako. Sam s njega dovedi. To da se vidi logo sve. Mamu, mi je vem kako je upravo. Aha, nije nego opero se spušio. O, ne, ne, ne. Aaaa, luftika. Sad ga. Zavodi ga. Bravo, čoba. Idemo, kumares. Šunka. Šunka se spakovala, a? Evo, pogledaj, interijer je ulice 37 dinara, družemo. Uvično. Vidi, opet gore se zabola. Da, i vodu ko lulja, ko lulja sada. A veruješ da se svaki to stolobi gore zabola? Da, stvarno. Da. Šta kaže? Kilo 460. I ko je evo, kilo 460. Kume, kilo 460. Ja sam kazao kilo i po. Ja sam rekao kilo i 400. 44. 44, evo ga. Evo, boš je ćapit? Daj samo vagu. Samo moraš jako držati ovdje, uhvati za rep. Evo ga. Kakav komad, a? Aj, moramo je staviti u čuvarku. Opa. Iđe šunka. Gdje je Mario treći plovak, a? A? Gdje je tvoj treći plovak, kažeš ti meni? Moj, ima ga jedna. Tamo je sve. O, ljudi, peta šunka, idemo dalje. Dobar. Kako ti dobro majica, kume. E. Dobro, Maja. Padaju šunkice. Danas izgleda samo ćoškovi rade. To, Benji, to se meri. Evo ga, bik. A? Je sigurno. Samo polako, on zna da opali šprint. Stavi samo mere u vodu. Pošto, eto. U, lep je. Kako ćeš ga izbucati? Samo polako, nije samo preda. E sad, kad je na glavačke. Ćopi ga, odmah ga vadi. Znam da iskoči. Bravo, Aki! Opa! Šunka! O, ova ima 3 kile, sigurno. Aki! Dobar. Aha. Ali je lijep. Ima trojku sigurno. Daj ovo na vagu. Evo ne daj vagu. Tu je nedo po trojke. Znači 3 ima. 3, 380. Dobar je. Sad izmeri s našim, bit će 300. Oho. Lijep je lijep. Uuu, ali je lijep. Bravo. Baš je lijep. Posljednje mamčenje. Znači, baš dobra akcija, danas su bikovi raspoloženi.
to mi se sviđa. Da vidimo šta kaže. I u 6 tablete meni ostalo. Ostali ne znam kako stoje. Sad ćemo ovako. Ovdje smo ipak ovako pošto nestane. Dole, ovo je dole. To je na njemu sigurno. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Na njemu je, ha? Terpan, a? Ima ga? Ajde, Vanjika. To je to za izjednačenje. Ajmo. Ajde, drži ti me radi, ja ću snimat. Bravo, Vanjika. Ja sam danas već jedan polomio. Zategni, zategni malo košnicu, ej. Druže, te sam fig gledao. Koja drilčina, druže. Idemo, Benji. To je tegnut. Uuu, lepe. Šunka, šunka. Pazi da te ne klipim u facu. To bi ti trebalo. Faca tvoje. Ma ne tebe, nego kuma. Faca tvoje. A dobro njegove. Spremi meriget. Fina. Au, brate. Kume. Oho. A, ovo je palo ko šlag na tortu. Ovaj se sobe zakla. Gotov je ovaj. Benji, Benji. Oj, druže moj, ne znam. Ne može da uvati na redom kad ga pustiš dole. Dobro je polako. A brate, neće da ga silim, jebote. On uživa u pecanju. Pusti me što ga ne znam. Čovjek bi da izvuče za 2 sekunde ribu, jebote. Kako sam ja izglisirao, pitajte mora. A druže, ti imaš 3,5 libre štap, ovo nije 3,5 libre. No, ovo je jači. Ovo je jači od mog. Ovo je jači od 3,5 libre. Ne, pađi samo nisim da daš trge. A? Ovo ti presječe. Uuu, brasa. Pumpa ga, pumpa ga. Malo koga samo zategni na jako. Ovo ćeš ga dovoći, da štrge moj. Okuno. Da ne upadnem ovde. Benji, idem ja popit jednu kafu jebi ga, pa ti kad se smisliš javi jebi ga. Ja ne mogu čučit više jebot. Daj kumari malo na smenu. Eee, on. Ola pumpa, vidi ga. Tu ima neke stepenice, a? Ima. Brate mili. Jo, skoro. Dobro, drži samo dole. Uleteće on sam. Evo ga, naguto se. Op! Ispod, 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 ispod. Sad! Čekaj, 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 ne može, ne može. Za oboje dole. Samo kola. Oj, ko ajkula, čove se iz... Ništa, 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 ništa. Neću, neću. Evo ga, sad. Sad ga! Ćopi ga! Aaaa, pobego ti je. Derane. Teško je podinit ovaj mere. Fokus, fokus. Fokus, fokus. Aaaa, vidi ga, ajde, sad, to je to. Nemoj da iskoči. Bravo, Benji, idemo. Treća šunka za pobedu. Brzo kume, izvadi još jedno. Ne reši, ne. Idemo. Aaaa, šunkec. Lijeđemo već bolje od ovih njegovih bikova. Ej, ovaj je. Dobar je. I ovaj je. Pa. Nema ni dve. Kila i nešto. Kila i 6, 7. Tu ne znam, meni izgleda kao najmoj da je. Gle, opet za gornju. To ti samo izgleda. Moraš gledati stoma, visinu, tela. A tako, oko dve. Lepi, kilo i 600, tako nešto. Uu, čekaj, tu se zakla drugu stranu. Pa da, ovo je dobio i sa strane udicu. O, ti si crazy. Čekaj, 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 procena, mora procena. Možeš na fotka? Ima ovo jedno kilo i 700, 800. Ima, ima. Benji, trenim se samo da ti vodi za leđe, molim te. Da, ajde, pomeriš.
Pazi samo na sistem. Poziranje. Dobar. Evo ga. O, Benji, dobar si. Vaga. Vaga, vaga, ajmo. Izmerimo. Dobro, daj, ajde. Sve jedno ići u supu. Glatko. Ajde ti glatko, daj. Ajde, digni ga. Aha. Ajde. Šta si zopao? Ovo je topio. Ovo je slika mu uvijek 3-5 izgleda riba nema što. Oka, ništa. Što sebi često. Čekaj, čekaj, čekaj. Ajde. Pušći. Ano. Ima preko dve. Ima preko dve. Šta sam kazao? 2-0-10. 2-100. Evo ga. Dokaz. To je to. Pobjeda je naša. Ej! Kume! Dobro, ajde. Dobro, ajde i u dužinu ćemo, ajde. Evo, 20, drž ga tamo. 10, ima 49. Ima 49, to je to. A? Benji, kaže on meter. Ja kad slikam, moj stoški, jel? To je ta. Evo, ovo je mašina. Bro. Šta rade tehnoplanktoni? Ej. Potopio ti je bio, vidio sam. A, vidio sam. Niko, tačno što smo podljeli. Braca, šta rade tehnoplanktoni i ekipa lepote ribolova? Braca, lomi se riba, lomi se riba, evo, sedmi to stolobih danas. Idemo. Ajde, kontra. Imaš ga? Ima, evo ga, terpos. Terpančina, druže, znaš kakva? Samo takva. A, dobro, nije proguto, do guzice, tu je udice. Daj, pokaži kapitalni ulov. Vanjika, vadi još jednu terpančinu. Ne vadi ništa. Ajoj, kaže, teže. Terpan je tu. Opa, ovaj kapitalan, dobro je. Ušao je u ranu. Oli tebe. Ovo smo mogli otanjirati, ču lijepo. Šta je mogli? Ja mislim da ovo znak. Doći i na kantu za smeće ako. Današnji ulov. Šunke. Lepi komadi. Kaki stojk. To je to. Šunkice. Bro. Došli do kraja. Do kraja pecanja. Opet su pokrili. Evo, prvi put u majicama pecali. Uniformisani. Uniformisani i pokidali bikove. Znači, videli ste akciju, bilo je napeto do samog kraja, ali nas je to pobedio. Dobro je. Kumara i Vanjika su danas odrali. Udarac strahovit kod ćobe. Ja sam snimao. Cepanje. Cepanje. I pio kafe. Da, znači danas je bilo brutalno. Eto, da se odjavimo. Pozdrav od tima Pote ribolova. Istro.